Dobrodošli u novi video. Danas ću vam pokazati gde grešite kod ove vežbe za grudi. Krećemo! Ono što najčešće viđam kod ove vežbe je upravo ovo. Laktovi su skroz u stranu i široko. Problem kod ovoga je što na ovaj način dosta pogađate ramena, prednje rame najviše, što u ovom slučaju nije cilj. Cilj nam je da pogodimo grudi. To ćemo rešiti na vrlo jednostavan način. Nakrivite tegove i uvucite laktove tako da su bliže telu. Tegovi ne beže od tela u stranu, već praktično padaju na grudi i na ovaj način grudi rade mnogo više, kao što je to i predviđeno. Stabilnost je izuzetno važna, tako da je bitno da se ne klimate telom dok radite i da su pokreti ujednačeni i sigurni. Na ovaj način mnogo bolje istežemo grudi i imamo značajniju aktivaciju.